Sećanja 2. Sebastian Sava Gor. Bila je neka vrela pijana i naduvana noć u kafe klubu pored teniskog igrališta na Kalemegdanu, kada sam malo bolje upoznao Elenu. To jutro smo ona i ja završili na bazenima na Dorčilu. Tu sam pozvan u London da dođem u goste kod nje, te vesele i razigrane devojke koju sam iskreno jedva i poznavao, ali koji je izgleda bila simpatična ideja da joj baš ja pravim društvo u dvospratnom stanu na West Hampsteadu, čiji je vlasnik bio njen otac. Inače, apsolutno tinejdžerska posla. Elena je zapravo išla u razred sa mojom bivšom devojkom koju sam pomenuo. Ja takav poziv nikako nisam mogao da odbijem i sve se odigralo dan za danom. Jedne večeri sam sa njene strane bio pozvan, na jutro tog dana sam poleteo iz Beograda. Elena je imala širok osmeh na licu. Kada me je vidjela, lagano je potrčala, plava negovana kosa je igrala. Kada je prišla, ona me zagrli i nežno me poljubi u obraz. Divno, predivno. Šta ćemo mi sve ovdje da radimo, a? Pevala je. Gledao sam je iskreno i pomalo ravnodušno. Pružio sam joj čokoladne bonbonice. 10 minuta smo se vozili crnom pokretnom trakom pre nego što smo izašli sa aerodroma. Ubrzo sam pored Elene sedeo u gornjem delu crvenog autobusa na drugom spratu. U delu se moglo pušiti, tako da sam u jednoj ruci držao cigaretu i u drugoj konzervu polulitarskog piva. Bio sam veoma zadovoljan. Prizori koji su leteli ispred mene su bili takvi da sam imao želju da ih na čast pauziram i zauvek zapamtim. Svaki detalj, počevši od trotoara pa do vrhova zgrada, je bio sređen i doteran. Nisam imao fotoaparat. West Hampstead je oblast koja je sređena za dobrostojeću građansku klasu. Stan je izgledao moderno i bio je čist. Elena me je upoznala, kako je i najavila, sa momkom i devojkom iz Zagreba, koji će stan deliti sa nama. Meni lično ni on, niti ona nisu izgledali nimalo privlačno. Mislim da sam sa njima razmenio samo par rečenica za sve vreme koliko sam tamo bio. Sa druge strane, nimalo mi nisu smetali njihove imena i izgleda se ne sjećam. A rasplakao sam se odmah i osjetio sam se apsolutno slobodnim. I izašao sam napolje sam i insistirao sam na tome. Prošetao sam se ulicom i tražio prodavnicu u kojoj mogu kupiti pivo. Moje iznenađenje je bilo veliko kad sam blizu stana našao upravo ono što sam tražio. Ne velika, ali bogato opremljena prodavnica alkohola je nudila izbor kakav normalno nisam zamišljao. Jako me je obradovalo kad sam u odeljku za vina na polici naišao na etiketu na kojoj je pisalo Jugoslavija. Tu se nalazilo par buteljki nekih od naših najpoznatijih vina. Normalno nisam kupio domaće vino, već sam tražio da mi daju najjače pivo koje imaju. Prvo su mi ponudili pivo sa 6% alkohola, ali nisam bio zadovoljan. Nakon toga ljubazni riđi prodavac mi je izneo pivo sa 12% alkohola. Naglasio je da je to pivo sa vodkom. Ljubazno sam se zahvalio i uzeo paket od 10 komada. Pijuckajući pivo naišao sam na lokalnu trafiku. Eto, ponovo malo iznenađenje. Na velikoj gomili raznoraznih novina ležala je i politika. Mislim da sam tada prvi put u životu kupio taj dnevni list.
Pivo koje sam kupio bilo je zaista žestoko i imalo je ukus upravo onakav kakvim ga je prodavac predstavio. To je bila mešavina vodke i piva. Ogladneo sam i rešio sam da se vratim u stan kako bih naručio picu. I dočekala me Elena sa nestrpljenjem. Šta je i? Nisam ja odmah razumeo. Kako ti se čini za sada napolju? Spustila je pogled na paket piva i nasmejala se. Odlično, čisto, evo tu je i politika. I još jednom se nasmejala. Hoćemo u zoo vrt? Normalno, odgovorio sam lepo, sa tim da mi je bilo sasvim svejedno gde ću da idem. Rekoh samo da moram da jedem. Uzeo sam debele žute strane, pronašao broj koji mi je trebao i objasnio kakvu picu želim. Pizza je stigla za pola sata. Bilo mi je krivo što sam morao da je bacim. Nešto su me razumeli pogrešno, tražio sam bogatu picu sa pečurkama i pavlakom, a dobio sam picu natrpanu lukom i kobasicama. Nikako to nisam razumeo. Lepo sam govorio. Rešio sam da kupim nešto na putu do zoo vrta. Ponovo u double deckeru. Elena i ja smo uživali u tim vožnjama i zalazili u najrazličitije krajeve grada. Bila je velika gužva, tako da smo dobro mogli vidjeti nemio prizor koji se odigrao pred nama. Na suprotnoj traci dogodila se saobraćajna nesreća. Čovek krvave glave je trčao od jednog do drugog automobila i zagledao se u unutrašnjost jednih pa drugih, trećih kola. Nešto je glasno vikao i dizao je glavu ka nebu u isto vreme, osvrćući se oko sebe, očekujući najverovatnije policiju i hitnu pomoć. Nismo mogli vidjeti koga je imao u kolima, ali na ulici je bio samo on, okružen nemim posmatračima sa strane. Otpratio sam ga pogledom. Elena je spustila glavu. Na ulazu u zoo vrt smo platili dosta skupe karte. Uručene su nam reklame i karta za obilazak te velike najveće zelene oaze u Londonu. Otvoren je 1928. godine i tokom svoje istorije taj vrt se nekoliko puta svrstavao među najveće u Evropi. Neke od posebno omiljenih vrsta tamo jesu gorile koje su smeštene u Gorilla Kingdomu i ima ih puno gde se mogu posmatrati iz neposredne blizine. Meni te životinje nisu bile preterano zanimljive, dok se Elena oduševljavala i nešto brbljala svo vreme dok ih je posmatrala. Veliki bazen sa pingvinima, Penguin Beach, je zato meni bio jako zanimljiv. Volim pingvine. Akvarijum je isto tako vrlo zanimljiv. Do njega smo se spuštali pokretnim stepenicama duboko pod zemlju i utisak je bio, podrazumeva se, fantastičan. Kuckao sam o debelo sajkloajkulama i piranama, ali me Elena opomenula rekavši da je to zabranjeno raditi. Napokon sam se setio životinje koju bih voleo da vidim i koju sam do sada gledao samo u našoj popularnoj seriji Opstanak. Želeo sam da vidim belog lava. Te životinje imaju veliki prostor za šetnju. Lavovi su, na primjer, imali i pećinu kada je vruće ili hladno, tako da je potrebno sačekati lava da se pojavi. Mnogo Japanaca i još puno šarenih turista je čekalo sa spremljenim fotoaparatima da se lav pojavi. Ja nisam imao fotoaparat. Sedeo sam na klupu i čekao.
mada okrenut leđima, ali sam znao da će me svojom bukom ostali opomenuti kada se lav pojavi. Elena je otišla da kupi balon napunjen helijumom. Video sam je kako mi prilazi i u isto vreme čuo glasove pune uzbuđenja pored mene. Velika, impozantna prilika beloglava ženke se nonšalantno i polako prošetala, ne okrećući se ka publici. Danas mislim da i kod nas možemo da vidimo ovu retku životinju. To je bilo to. Dan je polako prolazio. Prešli smo 20 kilometara okolo naokolo po zoološkom vrtu. Vreme je bilo da se ode u neki restoran na večeru.